Zašto? Ovo je treći put, znaš? Lipo, pa, ima, lipo. Bog, hvala. Pa vidiš da su lipe, on kaže ružne. A lipe je trišnje, ali istina. Znaš što? Vidiš, ovo, prve je trišnje. 30. Svaku godinu ja tu nisam. Imaš par od ovdje po 50. Četvrbaj. Evo koga. Četvrbaj. Moj doma. Sve je u mene, evo. 5 kuna gleda. 30. Ali ovo 5 kuna. 30 sada. Salata. Ove godine više. Kada, ono, kiše. Koliko košta je vam? 30 svake godine. 10. I šta oni iće? Probiran, probiran, eko, ale, ja. Nije, ne, barba. Ima još tiša. Nema se. Gotovo? Pokila imaš jedino. Koga? Nije pokila. Ostaće njemu. Hoću pokila ono. Evo, evo, da, njemu pokila. Ovo, poštero. Ne, ja ću dosta. Ne, ja ću dosta. Ako je njemu dosta.